Moja neće reći nešto samo postavci i koliko smo probleme imali da izdvojimo iz te gomile radova, zaista fantastičnih dečih radova, ovo što se ovde nalazi pred vama na izložbi. Izložba je zaista kompleksna zato što se sastoji najpre od dečih radova koji su i najviše prostora u galeriji, najviše i negde. Dalje od radova studenta osnovnih i specifičnih studija. Tu su i lutke gospodina Aleksandra Veljića koje izložbi daju jedan malo zanimljiv tom. Cilj, vidim da je svaki godin izložba sve posvećenija, što mi je jako drago, tako da imamo opravdanje da nastavimo u narednim decenijama, mogu slobodno da kažem, to što zaista retki broj galerija u Srbiji radi i kao opština i kao grad treba da budemo ponosni na to i treba da nastavimo sa takvom tradicijom. Veći prostor da bismo mogli zaista da pokažemo svu tu lepotu dečijih radova, jer je ovo zaista čista radost vidjeti, tako da proglašavam izložbu otvorenu, uživajte. Hvala.